projekat se realizuje u okviru programa Mladi su zakon, znači Protekta sa svojim partnerima je resurs centar, a Ministarstvo omladine i sporta Republike Srbije je naš donator. Ja ću konkretno pričati o samom pozivu, jer u okviru projekta je raspisan poziv za omladinske volonterske projekte za Pirotski i Nišavski okrug. Poziv je raspisan 21. septembra i ove godine se kasni se, tako da je rok jako kratak, do 4. oktobra imaju mogućnost organizacije koje se bave mladima i neformalne grupe da podnesu svoj predlog projekta. Omladinski volonterski projekti su pre svega usmereni ka mladima, znači mladi od 15 do 30 godina, koji su negde u svojoj zajednici definisali neki problem na koji bi oni mogli da utiču i koji bi mogli da reše. Resurs centar je tu kao mentorska podrška i finansijska podrška. Omladinski projekti, odnosno organizacije i mladi iz formalnih i neformalnih grupa će svoje projektne ideje proslediti nama, komisija će odrediti da li se projektne ideje uklapaju u sam poziv i onda dodeliti finansijsku pomoć, odnosno podržati te projekte. Ovogodišnje teme su iste kao i prošle godine i odnose se pre svega na učešće u uređenju prostora, međugeneracijsku saradnju, IKT saradnju, akcije zaštite životne sredine, promovisanje znači, međugeneracijske saradnje, zdravi bezbedni stilovi života, aktivizam, solidarnost, humanost i mnogo drugih tema. Što sam rekla, znači do 4. oktobra mladina mogu podneti svoju projektnu ideju. Ovogodišnji poziv je takav da su projekti, da će projekti biti finansirani u iznosu od minimalno 30.000 do maksimalno 100.000 dinara. Biće finansirano najmanje 8 projekata sa teritorije Pirotskog i Nišavskog okruga i svi projekti bi trebalo da se završe negde do kraja januara 2019. godine. Što se dalje tiče same prijave, sve projektne ideje se trebaju poslati na mail mladi@protekta.org.rs ili putem pošte na adresu Protekte u Nišu. Za sve informacije vezano za ovaj projekat, odnosno poziv, aplikacioni formular, svi podaci se mogu naći na sajtovima Udruženja građana Vizija, Protekte, Mladi su zakon, kao i na sajtu, na Facebook grupi Resurs centra Nišavskog i Pirotskog okruga. Ono što je još bitno da kažem jeste da se sam proces selekcije odvija se u dva dela. Prvi krug, gde dolaze sve projektne ideje, koje komisija zatim evaluira i odabrani projekti prelaze u drugi krug. U međuvremenu, za one koji su prošli prvi krug, bit će organizovana obuka za projektni ciklus, odnosno kako se piše jedan projekat, kako se piše budžet, kako se uopšte realizuje jedan projekat. Znači, da, bit će im date sve potrebne smernice da bi se projekat što bolje realizovao. To je u principu to, još jednom pozivamo mlade da brzo reaguju jer je rok jako kratak, znači do 4. oktobra nam treba istići projektne ideje. Postoji projektna, odnosno aplikacijona forma koja sadrži one osnovne podatke o organizaciji i neformalnoj grupi, gde sama projektna ideja se izloži u par reči i koje su buduće aktivnosti, šta su oni predvidjeli da rade, a potom dobijaju smernice od nas, ko prođe prvi krug, da razvije tu svoju projektnu ideju, znači da je uradi kroz sve etape, odnosno da sprovede sve korake što se tiče projekta. Bitna stvar još jedna jeste za neformalne grupe, da neformalnu grupu mora činiti 5 osoba, gde najmanje lider mora imati 18 godina. Znači, od 15 do 30 godina je vezano, je godište koje može učestvovati na konkursu, mladi.
ali za neformalne grupe je bitno to, znači da barem lider ima 18 godina i da najmanje lider bude sa prebivališta okruga sa koga aplicira, odnosno pirotski i umiški.